Ja sam Lazar Istovski, a priča o ovim izborima je priča o političkom profesionalizmu s jedne strane i s druge o političkom amaterizmu. S jedne strane imamo predsednika, profesionalca, Borisa Tadića, a s druge strane, kako vreme više prolazi, sve više pokazuje svoje pravo lice, kandidat broj 2, politički, rekao bih, amater. Zato što je nepredvidiv, zato što je nepouzdan, sve više agresivan i po ko zna koji put gubitnik. Dakle, to je suština ovih izbora. Priča o političkom profesionalizmu i političkom amaterizmu. Ali i mi, birači, moramo pokazati u nedelju da smo profesionalci. Dakle, da smo odgovorni i moramo izaći na izbore i glasati za predsednika profesionalca, Borisa Tadića. 1.